I ne pijem. Pa ti nemoj da popiješ. Nemoj da piješ, ajde, poslušaj. Nemoj da piješ, hoće sok. Pa evo sad ovo. Idi zovi Anđi Rajka, ajde kreni. Ajde. Šta sad hoćeš opet? Pa ne možeš da piješ pivo. Pa kaži mu, ja sam došao u goste. Zoja, da zovem te u tvoje familije, kaži mu. Teraš goste, je. Tako je reći. Samo krlju. Pa nije. Idem sad kući, ajde krlju. Nemoj, ne kući budalo. Idi po Anđi Rajka, ajde, ne mogu da dozovem te. A ko je Anđi Rajka? Moj ujak i ujna. Evo, sad čekaj. A koliko ih imaš krl ti jebe mu? Puno. Ne mogu da je popamti više, evo. Pa ja mogu. Ispio ruse kod one rakije kad ste kao? Ispio rakije kod da. Ne, još sam jagodu. Jebote telefon, aj puti uzim. Lepije zugarica. Ja sam jutro sprobala likir od jagoda, pravila ova. Zanina žena. Sandri sa im, Johnny Wood. Svi smo zajedno to. Nećeš, evo. Vrati. Ja sam kada ne. On kako dođe, idi, beri, ovo idi seci, treba kaže, pa nemoj gostije, jebote. Znači, poštovanja, ne veze kakav je, da li je glup, ovo ono, nemoj da ga malo tretiraš, ispoštuj ga. Mislim, baš sam mu to rekla, nije u redu. Da, ali ne treba da ga malo tretiraš, da se ponašaš kao da je sluga. Kada dođe po valjka, brate. Mila! Dragi, točkom ili motorom ili biciklom iz Beograda? Evo, pogledaj to, topikom. Neće da mi opere kova niko. Skvo? Da. Bilo, bilo. Olivera Dagićević. Da. Ko je sapata? Olivera Dagićević. Pregleda. Pre sve se pokriva. Pa trebalo da dođe, jebim ja sam... Mislim, bravio. Siromasno. Nije bilo to on njega, zegara. Nije imao što su se napili ovak. Da, pico ga peda, bravo. Pio je ladno pivo. Ono to neko molio. Zabavljante podmladu se jebote. To nam je prijateljica zajedno. Ona piše knjige. E, vadi pare, deko bi stigla. A, sad, luda sam za knjigama. Šta si to rekla? Samo još dve, to je svoj. Jel? Samo još dve. Ma daj, biti vam treba. E, pa, pare, pare. Ne, ma to. Zaradio danas drugi. Zaradio me, nisam tebi. A ne, meni ne bih knjiga. Ne prodajem se ja za knjige. Aj, mene majka! Ne prodajem za ljubava, ne za knjige. Ma nije ako te knjige, bre. Čuješ ti, Žarko? To ti je narodna pesma. Ne prodajem za ljubava, ne za knjige. Ja ni školi nisam čitao, kamo li se. A je. Mene majka, prodajem tebe, nego Zorija se piše. Njemu ne gledaj, prodajem. Žarko, ja bi se baj ovakvog brata odrekla. Majke mi tka. Čita knjige. Čitaš knjige. A sad zamisli mene. Možda u prvi razred. Znaš ono, ovo kad uđe prvo u zglob, zoveno, kuk brate po rame. Pa to ti. Bajo, zamisli mene bajo. Našao ko tvoj baja, slivu. Mene majke knjige. Reda je čito do zadnjeg dana svog života. Bez navrša. I šta je iščito? Isto nije važno, ali... Čito i umro. Džabo što je čito. Gde si bre, Zoja? Pa ne mogu da verujem. Pa gde si bre tu? Nema od čitanja vajda, viš. Šta? Nema od čitanja, vidiš vajda. Aj kupi knjigu. Zato me ne zao. Tu sam ručala da mi naplatiš. Pa izgleda. Aj, idem se do svoje kuće. Žarko, ala autovozku. Doj duo to, njeri kupi knjigu. Kola? Duo kupio. Kupio je Dule, kupio je... Nema i knjigu. Aj, kupio je Dule. Kupio Dule knjigu. Pa Dule jedini je, bih čitak knjigu. A šta je na to? Uje! Rastera sve muve, vidi uznemirio muve. Pa zašto je to knjiga? Je za seks, je li za... Za jezik. Pusti me u pičku vlastnog. Aj, mene majka! Mila! Pokaži svašta što. Aj, da pevamo, bre, brate. Da, da, ne. Žika, pa za seks pokaži. Bul, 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 bul. Aj, mene majka, jedu i
ima, pa ima. U mene jedno ima. Baš te uboli pesmu. Šta se ne zajebala, stvarno uboli, brate. Ovo samo snima, brate. Sutra će me bude sramota, majke moje. Pa da znaš. Pa ti, gledaj kako će se ponašati. Pa da znaš. Znaš šta je prosto? Ovo. Ne vidim da liste bacaj. Ovo vas vašem tražem. Četak da se pijem kod upravo. Neću na fejsa. Gde je moj figas? Ja se mi nekde turio tamo. Ide, ja sam poštero potrebno. Jesi kupio? Ja sam poštero spravljamo. Još i brema se Zorica, brema se treba. A možda je njegova to? Ne, poklonu ne, a možda je autor. A meni nije poklonu. Je zavliju. A nije zavliju. Šta ću ti kada čitaš? Ajde, Milo! Da vidim šta je. Ja, koju ljubavi, ok. Ima i ljubavi. Ja stala na crni, jebe mu dete. Ima ljubav, prema politične. Ima ljubavi, ima ljubavi. Pa Kiga na kraju u stvari jeste o ljubavi. Bubuli, šta su? Savuji, brate. Ljubav između muškarca i žene, prema zemlji, prema rodu. Šta, bre, on je voli da... Bulbuli. Ne pali. Bulbuli kad nisu da muškarca. Ljubav prema seksu. E, to pali. Ima svega, ima. Ajde, ne usijem, gledaj. Znala sam da to pali. Setih se. Ta magična reč. Ja na Facebooku kad hoću da neko primeti objavu, neko je napravila sličicu seks. Mogu ja da odnosim, da reklamiram. Pite nju. Pa pitam tebe ti što da... Ja nemam ti sad ništa. To su ti, si trgovac, trguješ mi sad preko mene. Meni lakše da ti daš potvrdu i onda ti meni dođeš 500 dinara. Šta je ona jebote, moj Stevan Vrtar? Dobro jutro. Au. Kako ste spali, pa ti jesno? 23 godina, da ne znam već. Aj sedi, aj sedi. To bi bio najviše volio. I koji je recept? Ajde. Sojo, ajde. Je sažno recept. Jer je trojica muža umrla. Koji je recept? Krenula. A to, samo bez samozela. Zapušite uši. Jeste. Da nam oda recept, tri muža je sahranila. Da čujemo. Ajde. Bez njega. Da sam trojicu saralila. A jela traži recept, samo da znaš. Znači, gotovo si ne. Sam su dala, pa eto, pitaj Milenu Miginu, Radenku. Nije tebi lak živo. Radenko i 200 jele. Bog da je grušo, prosti. 200 jele, nije lak živo. Gde si, Željko? Gde si došao? Znate mi njega. Znamo Žeksa. Jest. Evo ga iz Stric. I gdje je tajna, ništa? Ništa, pa ne reče ti. Idi, ja uperila kameru u tebe. Mi čekamo priču. Čekamo ništa priču. Šta je? Brate, pere pečur za knjigu. Ajde, svratite. Zorice. Ja pare imamo, dišem duše. Pa znam. A novce imamo. Stric. Deda, dođe vamo, bre. Ajde, deda, deda. Stiče se sa tati, ne stane. Majke nema stiče. Zorica i granj. I njega bi dušo poklonila tebi. Ima i labu. Može. Evo od mene, Bane. Ne pijem lavu, ja više volim zajčarac. Zajčarac to ne? Ozmijem. Malo prije ste pili lavu. Ono sam popila da... Na silu, na silu. Na zor. Lavu. Pa bravo. Uo, što se vatio samo pači. Krljo! Da će ti ja ti ljubku krljiv po nosu? Nego šta si? To mi je deda. Vodi ga, bićeš baba. I njega da sahrani. Majke ti jebate. Neću tebe da snimam. Znam da sam... Evo, ne snimam te. Nežan, neizbežan. Mhm. Najlepši. Jeste, eto. Jagode u kolima. Evo, Jela će da kažu da si najlepši. Rano, Jela, rekla sam ja najlepši. Ti veriš plavuš. Znači ću najstariji. Najlepši, najstariji. Stvarno, ti si ovde najstariji, majko. Aha. Ne, ovo sam dobro. Ne, nisam te snimala dok je. Ne jedeš, ruke ti između nogu. Pa, kad piješ telefon, ja spuštim. Ja spustim ruke. A zad, otud ono meso dole. Snimaš je, evo. Duše, odmah, volim karak. Ovo je, duše. 10 evra.
Evo daj Bane, to on će dobiti. Dobit ćeš sutra. Kažeš, da se si kad se dede, malo se trče jedno drugo tako. Pička mu materina, ja ne znam što opiriš mu samo. E, slatko, da privlakim. Pa jebe mu. Na dobro, neka ih negde, one će sve ih privlači. Oni na krastavci. Pa nemoj ga gađati. E, bre. Kažu da je moj sin, da zumeš, zato. Ja to ga bijem. Ajde, ne treba, ne zemam. Fok se tako? Jebao me, ne znam ja kako udovoljamo. Da, brate, to nije daleko od istine.